U ovoj epizodi sam planirao da napravim kuću, ali sam vrlo brzo skrenuo sa plana. I na kraju uradio mnogo više nego što sam očekivao. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video Minecraft preživljavanja. Danas ćemo, kao što sam rekao u prošlom videu, da sredimo kuću, to je prva stvar. To je da napravimo novu veliku kuću, tako da treba nam dosta drva za početak. I šta sam mislio iskreno, da završimo ovu baštu. Mislim da posejemo, da bude full posejana jer očigledno nema dovoljno pšenice, a treba nam pšenica za krave, da bi imali više hrane. Pa u budućnosti možemo i ovce da dovedemo, a ako nađemo negdje krompir, možemo da dovedemo i ove svinje, jer ja mislim da svinje jedu krompir. Ne, šargarepu jedu, šargarepu, da. Ne znam šta jede krompir, brate. Mora da ima neka životinja, jede krompir sigurno. Sad šta mi je čudno, brate, nemamo uopšte ovih sicova da bi posejali baštu, ali dobro, ajde, nema veze, posejat ćemo koliko ima, to je to. Nema veze, rašće pa posejat ćemo još. Idemo da jedemo, dobro, da vidimo da li će padne pile, hoće kurac. Nebitno, znači, idem sada s cepom drva, pa javljam se kad iscepam drva. Ok, ljudi, evo me. Skupili smo oko 2,5 steka običnog, ovog crnog, tamnog i ovog belog pola steka, ni pola. Sad šta sam ja mislio? Da sklonim ovdje ovo brdo, malo, za 2 bloka, ništa sad previše. I da odavde napravim, znači ovo sve da posklanjam. Čekaj, ovo nije trebalo se desi. Ovako da napravim ovdje putanju. Ovo nije trebalo da se desi. Ajde, ovo ćemo sklanjamo. Može i ovi blokovi da lete kad smo sve već posklanjali. I sad odavde da ide putanja, nekih 1, 2, 3, 4. 4 bloka do tamo. I tamo da napravimo bukvalno blokove. Ovako. Evo to. Znači to ide odavde negdje. Ajde, orijentisat ćemo se. Idem da napravim to, ljudi, pa vam se javljam da vidim kako će da ispadne. I zapali smo jedan problem, a to je da nemamo ovog peska zemlje. Hoću nekad da sklonim, hoću sigurno. Gde sam baš stavio zemlju tu? Ok, dovoljno ima. Ovo pile, evo ga, iz prošlog videa. Ja mislim da imamo name tag, ili možda nemamo, ali ako nađem name tag, daću mu ime, žuća na primjer, jer je žuto pile logično. Ok, idu ovdje negdje, i znači koliko je 1, 2, 3, što bi se mi zezali, samo idemo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde ovdje ćemo otprilike, ne znam koliko je niti, nije bitno. Ok, djeluje ok, zajebo sam to, nisam trebao da radim. Sad, odmah ću da pravim ovaj, kako se zove, kao pod od kuće, jer, da, sjebao sam se opet, ne veze, jer mi je lakše posle za gradnju. Evo me ljudi nazad, idem spam pošto je pala noć, a i nema više ovog belog drveta. Taman ću da sklonim ovo ogromno drvo, svakako je ružno. WTF, gore imaš jedno drvo. WTF, koliko, gledaj, okej, WTF baš nije creepy, ali kao čudno. Moguće je kad sam sekao u prvoj epizodi da je ostalo. Mislim da će ovo biti dosta drveta, idem da spam, pa vam se javljam kad sredim tamo kućicu. Evo, vidiš gde su oni došli. Dobro, pa se nisu sponovali creeperi, vrete, na ovaj. Ja sam možda imao i u chestromu, gledaj ga onaj slepac. Možda sam imao i čestrum ovo drvo, nema veze. Sad šta bih mogao da uradim, ovo će sklonimo, isto će stavimo ovo, ovo će sklonimo, stavit ćemo ovo. Sad sam mogu da uradim, ja mislim da ovo nije proporcionalno. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, koliko imamo? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Znači mora još jedan blok ovamo. Jebih, propadne mi blok, nema veze. Ok. Sad ne znam koliko može gore u visinu, na primjer 8 blokova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 je dovoljno. I onda idemo ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To sam se sjebao. Ok. To sam se sjebao. Ima raskočim vodu da ne bi umro. I ovdje ide zadnji zid. I evo ljudi, završili smo kao. Nismo završili, tak smo postavili ovo. Ali ovo je kao kuća. Sad ovdje ćemo kao. Znači, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok, sad zeznao sam se. Ok, ljudi, evo, završili smo sad ovdje, sam planirao ovako da dignem.
I ovdje napravim velika vrata, u suštini ovako da podignem, da li može? Može, ček, to je 1, 2, to je 3, koliko? Da, 2, pa ide na treći. Da, to je to, da jedem. Posle, mogo bi realno ovo cijelo zid da bude staklo, tako da idem odmah da to. Sad, i evo me ljudi, kako vam se čini, ovdje će budu kao dupla vrata ili neka velika vrata, automatska. To ne znam kako napravim, vidjet ću na YouTube-u. Za sad ostavit ću normalna vrata. Sad šta sam teo da vas pitam. Šta mislite da ubacim ovdje ovako staklo, sve? Da napravim uopšte zidove, sve da bude staklo. Gore ja stavim ovaj beli za plafon beli. I mogu bih ovako tu na primjer krevet, tu negdje. Sve ovako tu da sredim lepo. Ja mislim da će to da bude lepo. Sad šta je problem? Što ja nemam ovo belo drvo za plafon. I ja moram da idem da cepam drva. Pa vam se javljam kad nacepam i kad sredim plafon. I evo ljudi, kako vam se čini. Ipak sam odlučio, neću sređujem farmu kao što sam rekao i samo ću sredim kuću u ovoj epizodi i idemo da napravimo bucket. To je prva stvar. I idemo da porasla kokoška. Bacimo i ovo jaje, možda se rodi neko malo pile opet. Da, šta sam teo da kažem, idemo u onaj crni svet, ono, ne znam kako se zove, treba mi irona 3, a mislim se tako pravi, ovako, okej. To je to, ništa mi ne treba više. Da, sad ću pogledati na telefon kako se pravi enchanting table. Treba nam knjiga i 3 obsidiana, ono što mi nemamo, koliko vidim. One book, 2 diamonds and 4 obsidian. Mi imamo 4 diamonds, ali nemamo 4 obsidian. I ovo treba sredimo. Hoću sve da preuredim da bude lepo i ovdje ću napravim, evo ovdje, ono unlimited water. Samo da li to još uvijek radi? I ako uzmemo da ovdje, ne, da je prosto čekaj. Ok, radi. Ok, idemo odmah u rudnik ljudi, samo da ubijemo neku kravicu da nam da hranicu. Može i kokoške realno. Samo ćemo ovo, da posejemo još pšenice, ovo je gotovo, ovo je gotovo, ovo je gotovo i ovo što je ostalo sejemo pšenicu. Dobro, ovih 6 može realno da nahranimo kokoške, se još razmnožavaju. Ok, imamo 10 pšenicu, top ljudi i ostalo je 6, da li ima negdje blizu krajeva jaja, nema. Ok, napravit ćemo 3 hleba i realno ne mogu da ubijem ove krave, ali imam malo. Znači samo 3 hleba i jebi ga, idem s 3 hleba u ovaj. Idem da stavim ovo sve u čestrum. Iskreno da izgleda ružno. Lepo su ova dva, mogu bi tako da uradimo vam. Jebi ga, jedemo rotten flash sad, da bi se nahilovali. Ok, zemlja, drvo, baklje, gde su mi? Treba mi baklje. Ugalj imamo. Ladno nemam baklje kao zir. Pa zir, sve sam potrošio. Idemo ovdje. Ok, moram samo napravim baklje i da ostavim ove ostale stvari. Gde je drvo beše tu, a ovo mi treba. Ostavit ću sve ovdje pa koristit ćemo. Sugar cane da ostavim ovdje i kosku ću, nema veze. Daj mi kamen. Ok, otkrili smo kao neki rudnik. Samo stavim baklje, mada ja mislim da je ovo glupost iskreno. Opa, bravo, morao si mi pogodiš 2 mutavče. Ja ne znam kako oni uspiju da mi pogode ovoliko. Dobro, emerald, to je ne emerald nego ovaj lapis, iron. Gdje vodi ova glupa voda, ljudi moji? Ok. Dobro, iskreno full, ovo mi treba. To bože, ljudi, bacio nam je krompir ovaj zombi. Aj skopamo ovaj iron, treba će nam. Konačno možemo da timujemo. Nije, u stvari jeste. Svinje idu i na krompir i na ovaj kej, ovo nam treba. Da, svinje idu i na krompir i na šargarepu, ja mislim. Mora da ima neka životinja da ide na krompir, ja mislim. Nas, ok, full, ovo nam je trebalo ljudi, samo ću nakupim još, trebao sam još stikova, ponesim jer, ok, ovo je naš rudnik onaj cave, GG, da, evo ga svetlo gore, ok, stvarno ispalo sve kao što sam planirao, baš full, iskreno, idem samo da istražim ovaj ostali deo rudnika, ovdje pretpostavljam nema ništa, kao što sam mislio, samo ću stavim baklju da sam bio i ovdje pretpostavljam da isto nema ništa, ali ajde da proverimo. Ok, iron, nema ništa mislim. Ma da, 200 milijuna iron. Ma ja. Tek samo da idem dole dublje, dole možda nađemo nešto. Ovo je lapis, treba mi, ali kao mrzim ga skupo. Oho. Ljudi, ja stvarno ne znam šta je ovdje i šta se ovo čulo i gdje se čulo, ali to je tu negdje. Zapamtit ću ovo da znam, vjerojatno neki kao main mob ili na pickaxe baš love. A nema veze, imamo još diamant. Ajde vidimo ovdje, dobro ovdje možemo da se spustimo. Ok, full.
full. Zlato. Mislim da sam vidio Endermana. I jedem odmah hleb jer sam u prošloj epizodi umro od Endermana. I neću opet da umrem jer pre sam umro, čujem ga negdje. Ne, čujem nešto. Kolica neka čujem. Sam ja lud? Ili mene igrica trole? Ok, ljudi, dijamant. Kako mi stripuje ovo govno da je dijamant? Ovo, šta je već? Šta je ono? Braka i baklje. Kako on mene bije? Ok, gold. Daj gold, treba mi gold. Ljudi, ja ne znam gde sam otišao. I to je najmanji problem, najveći problem je što ja nemam apsolutno ništa hrane. I ne znam gde sam. I ne znam šta je ovo. No dobro. Kao posle onog videa, da, pogledao sam na YouTube-u. Ovdje se spunuje neki Varden. Zaboravio sam ime. Kao, to je neki mob. Aha. Možda ono što smo čuli je bio mob. Da. Peši. Ja ne znam kako nikad nemam hrane. I rekao sam da neću da igram kad nisam in-game. Ali ja... Opa, kako on mene pogodi? Ali ima in bot, šta ima, brate? Šta ti imaš, brate? Ja mogu te udarim izbliza, znači stojim ti tu i ne mogu te udarim, ti mene pogodiš, ne znam odakle me pogodiš. Šta je ono? Idemo tamo, opa, ljudi, može šatirke, hop, a što ja mašim, nego i ti mašiš slepče. Okej, može šatirke. Kako je on mene udario? Neko objasni neko meni kako je mene udario ako sam ga udario iza leđa. Kako je on izveo taj oduhvat udaranja mene? Opa, promaši. Što ne pogodi creepera malo? Ok, aj skupimo ovaj iron. Pukni. To. Što su dosadni ovi creeperi, vrate. A najgore što me prate samo. I ne znam šta je ovo, ali liči, vrate. Šta sam ja video ovdje ljubičasto, vrate? Da. Wow. Ja ne znam šta je ovo, ljudi. Ove blokove možda pokupimo da ukrašavamo kuću. WTF? Ovdje se nešto nalazi, očigledno. Dobro, ovo je ovaj blok. Ok. Ako stavimo blok, vjerojatno dobijamo... Ne. Ok. A kako se zove ovaj blok? Kalkite. Salklite, kako već. Sad, meni je glavni problem što ja nemam ništa hrane. To je onaj od prije. Vrate moj, on je mene čekao da me pukne jednom se. Opa! Beži bre! Jebem ti sve. Ne znam šta je ovo, ljudi. Moraš dosadni. Kako ti mene pogodiš kad sam bio iza jebenog zida? Daj ovo zlato, dozvo. Pukni, jebem ti sve. Evo, ja ću da umrem. Dobro, dropo je ovo. Najgori su mi ovi skeletoni, brate, kao da imaju aim bot. Ja ne mogu da njih razumem, pukne me, brat moj sa... Ne znam odakle me pukne, znam da me lik samo ubije. Evo, gledaj šta dijamanat. Ljudi, ovo nije moguće. Da ovoliko dijamanat. Ali oni mene mora da jure. Dođi. To onda mi dropate vi malo hranu. A nećemo tamo da idemo, jer tamo mi nije baš zanimljivo. Ok. Odakle vas? Ovi imaju neki telefon, brate, gdje se međusobno dozivaju. Nemam drugo objašnjenje. Jer da odjednom bane na mene, brate, 20 zombije, gledaj, ja ne mogu da verujem. Barem su mi dropali meso, pa ništa drugo. Ajmo dole da vidimo šta ima, tamo ima dijamanti, zapamtio sam. Ovdje šta ima? Dobro, ovdje izlazimo tamo, ništa. Ajde vidimo ovdje šta ima. Samo polako. Tamo možemo, ljudi, da iskopamo obsidijan. Samo da vidim da nema tu lave. Koliko nam beš treba? 3. I iskopat ćemo još... Samo da googlam. Koliko sam ja ovdje pročitao, treba minimum 10 blocks of obsidian. Znači, treba nam za ono pre koliko? Treba nam 4, 10, 14 vrata. Ko će to da kopa? Evo ljudi, na 10 obsidijana smo još samo 4. Ja nisam naravno, gledajte šta sam uradio. I evo ljudi, napokon sam skupio tih 14 obsidijana, koliko nam treba za portal i za ovaj enchanting. Gledaj avanti još, nego sam krenuo da ubijam ovog jer sam ga vidio. Sad ljudi, još da nađem tutorial za knjigu, verovatno treba, da, sećam se, koža i list. Imamo kožu, to jest nemamo kožu, u stvari imamo kožu, a list, to se pravi sugar cane-a valjda, tako da sugar cane-a imamo koliko hoćeš. Opa, ajde vidimo šta ima ovdje i idemo iz rudnika. Vidiš, ovo su dva različita, nisu dva različita bloka, ne znam. Pišite u komentarima šta je ovaj. Nije ovo biome, ne znam šta je. A vidite, kad zgazim, on svira. Moćna stvar iskreno. Sad šta je još moćnija stvar, što ja ne znam se vratim kući. To je najmoćnija stvar. Ovaj obsidijan ide ovamo da se ja ne zajebem i slučajno ga postavim negdje kao blok. Sad šta bi mogli, mrš. Ovaj lapis nam sad treba dosta za enchantovanje, jer će da enchantujemo full armor i full item. Da, mi smo krenuli na početku ovaj
Mineshaft. To, bože. Power 4. Ja sam zaboravio gdje to beš. Ujebat, ono me ubije. To sam čuo. Kolice sam negdje čuo. Evo ih. Smite 5. Dobro. Ovo nam treba, lepo izgleda. Diorite ću da ostavim. Ovo ću prebacim odmah. I uzet ću uglj. Ja sam čuo negdje kolica, ali nisam bio siguran gdje je, vrat. I evo me nazad, ljudi, našao sam par mineshaftova, našao sam mine tag, našao sam smite 5, power 4. To je to, manje više, nešto sam našao. Ovo mi ne treba, bacit ću. Čekaj, ovo mi ne treba. Rail, pa ni ovo. I da, našao sam 6 klebova da jedem konačno normalnu hranu. E sad, sljedeći problem je, ja ne znam da se vratim i dalje. Ja ne znam odakle sam došao. Ja ne znam šta da radim po pitanju toga. Čekaj da vidimo ovamo šta ima. Ok, ima pauk. Ok, ovdje je spawner. Nećemo tu da se zadržavamo jer nemam... A ne trebam ja ovo, imam dosta. Ajde, zlato iskopamo. Ja stvarno ne znam, ljudi, da se vratim. Možda gore. Da, evo svetla. Još svetla. Da, sad se sećam, da smo došli. Da. Iskreno, ljudi, možemo od one stare kuće da napravimo, kako se zove to? A, nije ovdje, gdje beš put. Iskreno, ljudi, možemo od stare kuće da napravimo kao, kako se zove to? U suštini da pečemo tu stvari da nam bude, ono, kao pečionica, ne znam kako se to kaže, brate, na srpskom. Jel postoji uopšte naziv za to na srpskom? Pekara, brate. Ljudi, najveći problem svega je što ja sad ne znam da se vratim kući. ISK, ovdje nije, možda ovdje. Znam da sam izašao bukvalno iz zida, nije. Moguće da je ovdje, moguće, ne znam. Nije sigurno, čim sam ostavio ovoliki air. Možda i jeste, ne znam, čak i tu će staviti. I evo nas, ljudi, konačno u naš rudnik. Loot za danas, evo ga. Ok, pravimo prvo, čekajte. Treba nam sugar cane, stavit ćemo ovdje. Sugar cane i sa sugar caneom pravimo listove, samo da vidimo kako to beš. List, kako se zove to? Šta je ovo? Diamond spear. Ovo moram napravim, mora da vidim, nisam znao da ovo ima. Ok, treba nam book, da, ovo to nisam znao, ali nije book nego list, kako se kuca list. Ok, sugar je samo paper, to nam treba, ovo će bacimo, uzimamo paper, kožu, koliko se ja sećam koža, book, to nam treba, saddle, kako se pravi sedlo, može i sedlo, to je to da jašemo. I sad idemo ovako, 4 obsidijana, 2 dijamanta, knjiga, ok, ljudi, napravljen je enchanting table, uzet ću ovako jedan dijamant da napravim koplje. E sad, treba nam ovdje da ostavimo ovo i ovo. Sad ovdje ćemo enchanting table. Ulazimo bukvalno u ovu sobu. 1, 2, 3, 4. 1, ok, napravili smo baklje, ljudi. Sad imamo, završavamo enchanting room, pa vam se javljam. Ja. Ok, tu će bude enchanting table. E sad mora da vidim kako se pravi onaj book. Či vjerovatno treba papiri opet. Ovo je dosta valjda. Ovo mi treba. Treba mi 3 knjige i drvo. Sad je problem što ja nemam knjige. Sad ne znam da li će bacim loš enchanting ako je sweeping edge and breaking sharp. Aj uzet ću sharpness kec. Nema ništa spet. A breaking efficiency. Ništa. Sad dajem ovo. Ništa. Ajde vidim šta će da na ovaj armor. Blast protection. To beše štiti od ovog. Blast protection. Ajde vidimo šta će nam pantovariti sada. Unbreaking. Evo da znam. Iskreno ne znam čemu šta služi, ali kao uzimam Unbreaking protection. Daj Unbreaking, ajde. Ništa iskreno razočaravajući enchanting. Ok, ljudi, idemo stavimo ovo da se peče sve, pa vam se ja javljam. Da, imamo name tag, ne znam da sam vam rekao. Dobit ćeš ti neka drugara, ne brini. Ok, trsku imamo dovoljno, možemo da sejemo, brate. A to kad sam vam rekao da mi je mraz pojebao pšenicu. Pa nije, napreduje pšenica. Ovo ništa, ostavit ćemo ovo. Posijemo, šta je ovo? Ovo se jede, ok, ništa. Ne znam šta je ovo. Pumpkin seed, realno ne treba nam. Gdje mi je krompir? Ljudi, ladno sam izgubio krompir. Jebi, ništa. Posejat ću običnu pšenicu i to je to. Baš sam se razočarao, ljudi, iskreno. Nadao sam se onaj krompirić, ali jebih. Nema veze. Idemo prvo razmnožimo kokoške. Sad, ljudi, da vidimo koliko su dala jaja. I šta sam teo, brate? Teo sam da ubijem jednu ovčicu. Sad ću vam kažem što. To je za 2 ovčice. Sad, ljudi, kad sam ubio ovčice, evo me, i napravio sam tepih. Sad, što tepih? Pa da bih ja postavio tepih tu i mogu se popnem na tepih. I dođemo ovako i sad će
da imamo hrane. Nemoj da bežiš, neće ti ništa. Dobro, stale 2 krave tavan, da ih razmnožimo. Sjebao sam se, nisam trebao sad da ih pokoljem, trebao sam i da ih razmnožim pa da ih pokoljem sve. Koliko to zvučilo jezivo. Brate, realno kad pogledaš sad ovde, ova krava na primjer, i ova su brat i sestra. Daj, ja, koliko balas. Idemo ovako, stavimo iron da se peče, ovdje ćemo stavimo gold da se peče i da spavamo. Napravit ću još 2 ova šporeta, ne mogu još 2, mogu još 1 i da stavim šta da se peče. Daj piletinu. I za to vreme idem da pravim knjige, pa vam se javljam. I napravio sam samo 2 ova sranja iskreno. Mislio sam ovako gdje je tu, ne veze, sačekat ću. Iskreno avkaću da se krave još kao stvore. A sad idemo da pravimo obsidijan, ovaj nether. Javljam se kad izađem gore. Evo me ljudi. Sad mislio sam ovdje po putu, ovdje kuće, da stavim ovo lišće. A nether sam mislio ovako, pa ovako. Sad kako beš to? Treba svaki blok ovdje. Više to treba gore. 3 puta 2. Ovdje 3 gore 2, dobro. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Bravo, nemam upaljača. Flint and steel. Šta mi beš treba? Da, steel. Ok. Imamo hranu konačno. Što stavljam iron? Da i meso stavim. Iron mogu ovaj i ovdje. Sad ću stavim ovaj iron. Daj padam ovaj hleb. Idem ljudi napravim upaljač pa vam se javljam. I evo me nazad ljudi, napravio sam upaljač i da, znam šta sam sjebao. Ok, znam. Ok, praštajte. Treba mi samo ova 2 bloka. I tu. I sad ovo treba, koliko kapiram ovdje da ide na ova 2 bloka. Iskreno šta smo mogli mnogo moćnije da odradimo, evo ga, nether. Šta smo mogli mnogo moćnije da odradimo jeste to da, samo da ovdje stavim i ovaj ćemo ovdje, da to izgleda malo prirodnije. Ovako. Mogli smo dole u rudnik da napravimo nether, to je bilo moćnije. Kao ulaz u rudnik i ti uđeš i možeš i u rudnik, a možeš i u nether. Ajde idemo da vidimo. Ljudi, ovo su netheru i bežimo odmah, jer ne znam šta je ovaj svet, tako da me strava, vidio sam par endermena tamo. Ok. Iskreno ljudi, kuću ću završiti u sljedećoj epizodi, znam da nismo puno uradili za ovo, ali nema veze, sve to može u sljedećoj epizodi da se uradi. To jest, uradili smo dosta, skupili smo rudu, napravili smo nether, tako da i to je ok. Nije nešto, ali je ok. Da li mogu razmnožavam krave? Mogu, full. Da, rekao, nije nešto, ali ok je, napravili smo enchanting room koji nije završen jer nemamo dovoljno materijala. I onda ostavimo ovu hranu i iron. Znači nemamo dovoljno materijala, dovijela si 2 drugara. Nemamo dovoljno materijala, a ja ću sad da afkam i da koljem krave da bih skupio malo materijala za... Evo nas, došao sam da ostavim ovaj iron i mogu bi ostavim ovaj kuper da se peče i imamo ovu pšenicu, napravim hleb. Javljam se za sekund, u stvari to je to. Ok, sad smo malo s hranom dobro. Ok, da ostavimo ove gluposti. Ok, ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nismo nešto puno uradili iskreno, ali završit ću kuću u sljedećem. Majnovali smo, skupili smo dosta rude i još smo našli dijamanata, napravili smo nether, spojili smo kao što smo planirali ovdje rudnik i ovo će stvarno sada bude chest room, enchanting room i ulaz u rudnik. I šta smo uradili, završili smo farmu ovu, da ovaj kako se zove, enchanting room nije baš išao po planu jer sam mislio da imam više krava ili nemam. Tako da ću ja ostati bukvalno pola sata sad da afkam igricu i da pravim krave, samo da ih razmnožavam. U sljedećem videu idemo u nether da istražimo ono mesto, onaj plavi biom, šta je ono, i to je to, mislim, nemam šta više da kažem. Iskreno meni se sviđa ovako. Sad ako imate neku ideju, ja bih stavio ovdje lišće, ovako do tu negde, ili možda trsku pa da je pustim da poraste i da bukvalno bude kao da zaklanja, ili ako ima još nešto što više raste, neka biljka. Ovdje sam planirao sve od stakla, pišite mi u komentarima šta vi mislite kako da napravim. Tako da to je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u sljedećem, veliki pozdrav!